Zdravo svima, nova partija, novi izazovi, novi izazivač od partije na 10 minuta otvaranje, Mijezes. Opa, nikad ne čuo, dobro, i nam pajma je s tim otvarili. Nudimo ovome na EP da uzme, ali neće da uzme. Indonežanin izgleda, Indonežanin. Pa da, samo oni tako igrate neke hermetičke varijante, nema tu akcije, neke reakcije, zatvaranje svih strana, nemam pojma šta da igram. Kako da ga probijem ovde? Najdemo Remi. Neće Remi. Hajdemo ovde da prođem. Hajde još jednom ponudim Remi. Neće. Kakve su ovo pozicije? Jebem ti, čokanj, pa ovo nije normalno. Šta? I na A4 da žrtvujem, ne dobijem ništa. Ništa ne dobijem. Malo tu ga foliram, nešto blefiram. Hajde da poduprem ovde. Vidi ti njega. Opa! Otvorio se. Si se otvorio Indonežaj, da? Ajde, te porodim opet Remi, jebi. Neće, kaže. Ne moraš, jebote. E, to je lepo što si odigra. To je lepo što si odigra. Ma, nemoj. Šah? Pa šta ako je šah? Gde ćeš s tom damom? Nigde. Nema gde. A i to lovac ti radi ništa. Šta radi lovac? Ništa ne radi. Ajde bre, i dalje u lovas ništa ne radi, radi ništa. Ajde, uključim i ovog mog skakača. Ajde, ti lovce, ajde bre, jedan šak ovde. Ju. E, sad ću ti radi nešto lovac. Ja, pa dosta si me gnjavio. I ove ljude što gledaju. Aman, predaj, jebot. Evo, predaj. Hvala što pratite kanal. Pozdrav do sledeće partije.